Počeli su danas da rade i saloni frizerski, ovdje u radnji Petko. Vidimo da se poštuje ono preporuka vlade da ljudi budu sa maskama. Jel tako? Kako je od jutros? Svi s maskama, svi pod zaštitu, sve dezinfekcije. Nema drugi. Imate naravno dovoljno sredstava, jel tako? Sve. Mušterije poštuju kao što vidim. Da, sve se radi na zakazivanje. I to je to. Nema čekanja unutra, onaj ko čeka, čeka napolju, jel tako? Sve se radi na zakazivanje. Da se malo uredimo, jel tako? Tako je. Imate masku, tu ste sa Sinčićem, jel? Naravno. Šta za vas sad ovo znači kad eto možemo da se polako vraćamo u normalu, donekle? Znači dosta. Znači dosta. Mere koje su preduzete generalno jesu dobre, daju rezultate, ali opet je pitanje da li treba toliko striktno da budu ili ne. Dobro, ali polako se život eto vraća tamo gde kako i treba. Hvala vama.